U skladu sa programom Evropske unije IPA 2017, gospođo Savić, vi ste realizovali niz programa obuke i do kraja decembra, ako se ne varam, tačnije do 20. trebalo bi da sve te obuke budu završene. Pozamašna sredstva na nivou Srbije su izdvojena, ako se ne varam, oko 6,5 miliona evra. Kako je u našoj filijali i kako ide dinamika obuka u ovom trenutku i šta još predstoji? E ovako, znači kao što sam i rekla i u prethodnim razgovorima, znači mi evo privodimo ovaj projekat kraju, znači ostala nam je samo još jedna obuka, odnosno govorimo o toj drugoj grupi, drugog ciklusa, kursa engleskog jezika za 10 polaznika koji se završava sad 10. novembra. Inače, ceo projekat onako kako je zamišljeno, znači treba da se uglavnom završi sa svim tim nekim izveštajima, što ima i finansijskim sredstvima sa 20. decembrom. Tako da smatram da smo mi kao filijala, znači uspešno realizovali ovaj projekat, znači da su sve obuke uspešno završene i da prosto možemo da budemo zadovoljni ovakvim učinkom, da kažem. Ipak smo ispoštovali njihove zahteve koji su dobar deo sredstava, kao što ste rekli, oko 6,5 miliona na teritoriji, na nivou cele Srbije uložili za programe obuka za tržište rada. I bilo bi dobro da su i efikasno, da su se završile, naravno, da se u stvari ta sredstva pravilno i usmere i da bude svrha, da to bude, znači, da bude uspešna obuka i sama svrha tog ulaganja, da kažem. Koliko lica je obuhvaćeno na nivou naše filijale? Na nivou naše filijale 82 lica su obuhvaćena ovim obukama. Znači, bilo je različitih obuka. Evo da podsjetimo. Po grupama, da, evo da kažemo da su se obuke odvijale u dva ciklusa, prvi i drugi ciklus. Prvi ciklus koji je trebao do kraja godine, drugi ciklus u 2017. godine, međutim, zbog velikog broja obuka, obuke su uglavnom prebačene, odnosno prenete iz 2016. u 2017. godinu i uglavnom smo imali za osnovnu informatičku obuku i engleski jezik dve grupe po 10 polaznika i imali smo ostale obuke uglavnom po 6 polaznika, po 7 polaznika u zavisnosti kakve su potrebi, koliko smo u početku planom i programom dali. Znači, mi smo unapred radili taj plan i program, mnogo ranije, možda i godinu, dve pre realizacije. Znači, uglavnom smo davali broj lica koja mogu da se uključe u obuku u skladu sa potrebama tržišta rada, u skladu sa interesovanjima lica na tržištu i tako. Tako da smo imali razno razne obuke. Evo da vam kažem, bilo je obuka za cvećare, bila je obuka za poslastičare, bila je obuka za poslovne knjige, za kozmetičare i tako da, eto, raznolike je, da kažem, ono što u suštini i ovo je bila potreba tržišta i izjave lica koja su se i kako su se izjašnjavala za, znači, za ove obuke. Da li se zapravo radi o onim zanimanjima koje su najtraženije na tržištu? Uglavnom tako. Znači, mi smo imali, uglavnom, zaboravila sam jednu obuku, to je obuka za sobarice, koja je bila vrlo aktuelna u vremenu kad je počeo hotel da se gradi, kad su počeli mnogi hotel Alma i onda je bilo veliko interesovanje. Ja znam da smo mi jednom radili tu obuku za sobarice i da smo imali oko 100 zainteresovanih lica, oko 100 kandidata je bilo, ali mnogo ranije, umeđu vremenu se hotel izgradio, imamo tu nekoliko hotela, tako da je bilo veliko interesovanje i mi smo uspešno i sad završili, znači, obuku za 16 polaznika. Tako da, eto, tržište naše ima sobarice i ukoliko je potrebno, znači, našim ovim, na teritoriji Pirota, mislim, šire, oni su dobili te sertifikate međunarodno priznate, znači, tako da, eto, imaju mogućnost da konkurišu ili da se javi ukoliko postoji potreba za tim zanimanjem. I samo na kraju ću vas pitati, s obzirom da je jako važno da se odazovu polaznici, da li je tu bilo problema sa ljudima koji traže posao? Ovako da vam kažem, bilo je velikog interesovanja. Mogu da kažem jedno moje zapažanje, bilo je nekih dosta odustajanja u smislu da su planom i programom su predviđene obuke pre dve godine, znači, odnosno, to je dali smo kao predlog. E sad, oni se realizuju nakon dve godine. Znači, u tom periodu dolazi do tih nekih osipanja, dolazi do zapošljavanja, dolazi do ljudi porodično, neko ne može to da isprati, dešavaju se mnoge promene uopšte u životu, nezaposlenosti,
zaposlenih, tako da tu smo imali neke, neka možda odustanja zbog privatnih nekih razloga ili zbog zaposlenja i tako. Ali uglavnom bilo je dovoljno polaznika.